Ok, Ana, šta misliš, zašto Dejan Dragojević ne skače da brani Subotičku kad je ti napadaš? Pa zato što se vjerovatno slaže sa mojim mišljenjem. Čekaj, čekajte ljudi. Automatski je njihovo čutanje, to sve isto potvrđuje što ja govorim. Jer ovo sad je samo, kako se kaže, primjer je iz vlastitog interesa i koristi, jer bi te kako moglo da krene se sva ta pokrene lavina priče i situacija što se sve dešavalo. On isto misli kao ja i govorio je kao ja i mnogo gnusnije stvari i laži što se tiče njihovog međusobnog odnosa. Isto tako znam i da Lilu kada čuti i znam da je ne može očima da gleda i da je ovo sve, da se ne bi razvijala cjelokupna ta priča koja se pričala i pričat će se, ja mislim, dok smo svi mi živi, jer to su itekako neke ozbiljne stvari koje su otišle na račun Dalile od strane Subotičke, a i obrnuto. Tako da ovo je do sada, samo što vidimo, pokazuju koliko su licemjeri i dupljaci i zapravo ja ne bi to mogla dopustiti. Ja, ako ne bi, ti si Olju Bajrami zvala da rešiš situaciju posle batine i svega. Da zvala si Olju Bajrami da očisti kao stvari, da to bude, šta da bude čisto. Zato je rekla posle toga svega, ja sam zato ljut na Irmu. Jer je ona sad meni zabola nož u leđa. Kada je Olju kažu da će joj glavu otkinut, povukla se je u mišiju rupu. Zato sam je zvala, ako tam lijepo. Da pričam. Hajde sratimo na Subotičku, pun sa Olju Bajrami. Da se vratimo, tako da nemoj da prebacuješ lopu. Nije prebacivanje, samo poreći. Okej, Dene, što ne braniš Subotičku? Evo te pitam. Čega da je branimo? Dirme. Pa kako? Govorila je da je tužila tvoju ženu da je ubila Subotičku. Sa Subotičkom, kada sam imao probleme, Irma tad nije ni bila u realitiju, nego je bila tamo s Raletom, pisala pesme i pevala. Gde je pevala, nemam pojma. Pa tim bolje još. Kako? Pa tim bolje. Znači, kažeš, ne znaš, nije to istina. Ti ništa ne govoriš njoj. Kada je iznosila da... Što bi ja branio Subotička se ne mešam u naše konflikte, mi se ne mešam u njene, niti ona napadnuta fizički da bi nju neko odbranio. Rečima Subotička je uzvratila, da li je bila sa ocem i sa sinom, šta ja znam, to su njihove rasprave. Irma ne može da kaže da sam... Ona je prvo sam ja imao sukob sa Subotičkom, pa Irma mogla da prepisuje sve što se govorilo. Mi smo sukob naš rešili. Ja sam rekao u tom trenutku kakva je bila Aleksandra, šta se dešavalo u njenom životu. Ja sam odrastao, shvatio sam neke stvari drugačije gledam na život i na celokupno dešavanje koje je bilo tada, a Irma koja je došla da priča tu priču, neka priča. Ona tamo gde je trebala da priča, nije mogla da priča ni da se istakne. Nije bila tu, pa je došla ovde da pokreće neke priče koje nemaju veze sa ovim konceptom. Tako da što se mene tiče, razvaljivala vas, ubijala vas sve redom. A znaš što mi je interesantno, kad sam prvi put izjavila to za Subotičku i trudnoću, Dalila je mene ovako samo nagrila se i pogledala me ovako. Tako da je, Subotička, ja znam vrlo dobro šta Dalila misli. Irma nije bila tu, na početku te sezone se produkcija oglasila, ne Irma. A ja bih voljela isto tako da pitam, evo onaj Dalilu, pošto je iskrena, jel? Što misliš da sam ne ja bila onaj sa ocem i sa... Otkud ja znam s kim si ti bila, ne interesuje me. Sve ti znaš, kao mnogo toga ti znaš, tako da molim te... To neki spitaju ljudi koji su napolje mene, ti ne zanimaš uopšte. Iskreno znam. A ja ću mi Subotičku. Tako. Pa ja... Aleksandra. Dobroveče Milane, ja iskreno ne znam šta da kažem. Nisi jesi očekivala da Dejan stane nekad u tvoju odbranu? Pa nema potrebe mene Dejan da brani od... Irme, niti bilo ko da me brani od Irme, da se ja plašim miševa, nosila bi mačku sa sobom, tako da je meni to zaista smiješna priča. Iskreno, nema potrebe. Tako je, pa izmišlja slaže priča. Ja samo istinu govorim. Ti se tebe trebaš plašiti svojih postupaka i svake izgovorene laži. Na račun mnogih ljudi koji su itekako plakali zbog tebe. Ma plaćite za mnom, Vesa, od tvojih roditelja, tvojih postupaka, laži. Ja jesam greške pravila prema svojim materima. Ja nikad nisam pravila greške. Pa su se sekirali radi mene. Ali druge, ti si radila direktno svojim roditeljima sranja. Meni je to ispod nivoa, prijatno. Sranja. Ti si profil osobe koje treba izbjegavati na kilometar. Pa izbjegavaj, onda me ne spariš. Jer danas, sutra, ako nije potvog, u stanju si da zavadiš okat i prst, da izmisliš takve grozote, da se samo čovjeku povraća. E to si ti. Kao što ova glumi tamo, znam šta misli i te kako. Samo ih posmatram, sad su se nedavno posvađale neki dan, nemam pojma, neko mi je rekao, kao neće meni niko da nameće mišljenje, ja samo čekam kad će ovaj bunda krene, a vjeruj mi Milane, znam šta ova dole misli. Znam, kako isto znam, kada mi je pisala za gospođu Biljanu, da provjerim situaciju na Instagramu, kako mi je šta govorila, isto tako znam da šta misli. U svakom momentu ne mogu sa očima, vjerujem. Okej, hvala. Pitanje za Sandru Rešić. Sandra, zašto se bojiš da kreneš u vezu sa Markom Osmanom?